Iako najvećim delom pamtimo vizuelno, mirisi nas mogu vratiti u detinjstvo i izazvati osjećaj sreće i zadovoljstva. Naša gošća je slobodno, možemo reći, uz pomoć ukusa i mirisa sačuvala devojčicu u sebi. Dobrodošli u naše dobro. Hvala puno, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Hajdemo da krenemo od početka. Nakon nekoliko godina provedenih u inostranstvu i pretpostavljam obilaska svetskih metropola, odete vi na odmor na dedino imanje i ukusi i sećanja učine to da nastane džemara. Da li je moj zaključak dobar? Odlično smo zaključili. Svakako, moja pasija je hrana, zaista od malih nogu se bavim njome i moj život po inostranstvu je bio orijentisan da upoznam te kulture kroz njihovu hranu, kroz njihovu tradicionalna jela jeste. I u principu shvatila sam da naša zemlja ima zaista blago u sirovinama, ima divno voće i povrće i da je to nešto čime bismo mi trebali da se predstavimo inostranstvu. Upravo kroz te dragulje prehrambene kakve mi imamo. I vratimo se na dedino imanje. Vraćamo se na dedino imanje, jeste, posle Praga, posle Češke, došla sam da spremam zimnicu, naravno mi žene to volimo da radimo same, i shvatila sam da bi upravo od toga trebala da napravim i posao. Ono što me razlikuje od, da kažemo, velike većine naših domaćica koje to zaista divno rade na svojim poljoprivrednim gazdinstvima jeste što sam ja od starta pokrenula brand. Brand džemara je nešto što je od starta prepoznato kao inovativna stvar na našem tržištu. 2019. smo dobili odmah i nagradu za inovaciju na poljoprivrednom sajmu i u principu ono po čemu nas ljudi zaista vole jeste upravo taj miks tradicije i modernog. Kroz te naše ukuse spajamo borovnicu sa lavandom. To sam htjeli da kažem. Poslednjih godina i kod nas su počeli da se mešaju neki neobični ukusi. Do pre 10 godina ne zamislili, pa sad imate slatko i ljuto, kiselo i ljuto. I vaš spojen je svakidašnji, ali svakako zdrav. Da pojasnimo, gledajte, rekli ste lavanda, tu je i ružina vodica, je li tako? Jeste, kupina sa ružinom vodicom, naravno malinu mešamo sa nanom ili sa ljutom papričicom, za one koji su hrabri. Naši džemovi se ne jedu samo na hlebu sa puterom, već se jedu i sa mesom i sa sirevima. Višnja sa džumbirom, na primjer, je jedno slatko koje ljudi obožavaju uz sireve da konzumiraju. Ali samo slatke proizvode imate? Mi imamo i slanu liniju, imamo ajvare, ljuti i blagi, standardni. Koji su klasični, koji su klasični. Sprema se kao što bi vam baka spremala na svom gazdinstvu i naravno džemara ne može da ne proizvede i nešto inovativno i drugačije, tako da imamo ajvar sa bundevom, na primjer. Dobro. To me baš zanima kako, pretpostavljam da je to novina, nisam do sad čula da se to kombinuje. To je nešto što sam ja izumela, ima nekih, da kažemo, kombinacija kao što je crni džem, to je kupina sa aktivnim ugljem i sa ječmenim sladom. To su prosto neki ukusi koje sam ja izumela baš upravo kroz to moje izučavanje hrane i kombinacije. To vole muškarci da jedu, mi interno zovemo to muški džem. Dobro, ima ovdje kandidata. Divan je uz grickalice i uz sportsku neku utakmicu. E sada, verovatno ljudi očekuju kada se nađu na vašem imanju da tu šeta neka krava, ovca ili pas, ali kod vas je srndač. I sad ta priča je jako interesantna, pa bih voljela da podelite sa našim gledalcima. Da ne izostavimo, da ne budu ljubomrni, ima i kuca i maca, ima naravno i drugih članova naše porodice, ali srndač je prosto pojavio se u jednom vrlo bitnom trenutku u mom životu, baš u trenutku kada smo mi započeli celu priču naše džemare, pre nego što smo i jednu teglicu napunili, baš kad se krčkao taj brand od starta. To je bio znak. To je bio znak i negde meni jako bitna figura kroz celu izgradnju mog posla, samim tim što vi kada vidite kako jedna divlja životinja vam se pripitomi i pruži vam ljubav, to je poseban vid konekcije i poseban vid relaksacije i sam taj, ja kažem, razgovor sa mojim srndaćem je iznedrio jako dobre i poslovne ideje i prosto nekako učinio ceo taj put mnogo lepše. Znači, konsultujete se sa njim oko proizvoda? Normalno, normalno. Konsultacije su vrlo bitne. Nemate svoje voćnjake, ali pretpostavljam da sirovine nabavljate od poznatih proizvođača. Naravno. A okolina je takva da ne sumnjam da je to sve zdravo. Ja u šali volim da kažem da meni ni kaktus neće da poraste, ali šalu na stranu volim da prepustim ljudima koji dobro rade svoj posao da taj deo i, da kažemo, oni preuzmu. S druge strane, ja sam želela da negde svi kao celina
profitiramo i napredujemo od našeg brenda Džemara. Znači, radite za opšte dobro, tako možemo reći. Za opšte dobro, jes. Što je malo zaboravljena Pa vi kada se prebacite iz grada u selo, vi vidite da selo funkcioniše kao zajednica. Jeste, svi smo mi tu zajedno. Kad vama zatreba nešto, kad se zaglavite u snegu, kad neće smederevac da vam upali, u svakom slučaju odete kod komšije, jel tako, za pomoć. Da, da, da. Prosto ovde sam gledala da našu Džemaru formiram upravo kao jednu veliku porodicu, tako da i Krupanj, i selo Kržava, i naša Jagodnja, i generalno Rađevina, taj poligon koji ja želim da celokupno napreduje. Kakvi su vam planovi? Pretpostavljam da širite proizvodnju, a to znači da morate da kupite još neki smederevac. Imate li sredstava za tu investiciju? Jer ono što hoću da kažem, da se sve sprema na Smederevcu. Upravo tako, sve se sprema ručno na Smederevcu i to su ograničene serije. To nije mass production, to nisu avioni, kamioni, ali to je upravo taj prehrambeni delikates i nešto što je po meni ključ današnje privrede, upravo ti mali proizvođači, da ih bude sve više i više, ja kažem, da rastu ko pečurke u našoj zemlji. Svakako da planiramo proširivanje naših kapaciteta, ali prvenstveno želimo da se obratimo nekom od inostranih tržišta. Imali smo upite za saradnju, svi smo malo zbog ove korone prosto i usporili i prolongirali te naše planove, ali ja se nadam da u 2021. ćemo se svi vratiti negde u taj kolosek i da će se ostvariti taj naš plan i sledeći korak koji je neophodan za dalje širanje, a to je upravo osvajanje nekog od inostranih tržišta. Ne sumnjam da ćete osvojiti. Hvala, hvala. E sada, obzirom da ste poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kako ćete uslediti obaveze? Ili je tamo sve postavljeno već na zdrave noge, pa i niste toliko neophodni 24 sata. Ja mogu da vam kažem da sam ja štreber, ja zagovaram red, rad i disciplinu, tako da šta god da je urađeno, zaista je urađeno u prethodnom periodu jako puno. Mi smo na toj, da kažemo, zdravoj osnovi, ali čeka nas još mnogo više posla, jer vi kad vidite da može da bude bolje, vi želite onda još bolje. Tako da, apsolutno, imamo mi i tekako čime da se bavimo u Skupštini i čekaju nas vrlo važni zakoni, važna pomoć našem narodu i mi ćemo to, ja sam sigurna, tim koji stoji iza mene, na adekvatan način da sprovedemo. Ono što ste pitali vezano za kombinacija Džemara, privatan posao i sve, to se negde uklapa. Orijentacija moja svakako u Skupštini jeste prema ruralnim sredinama, prema poljoprivredi, prema ženama i prema tom, da kažemo, malom preduzetništvu, upravo nešto što je potpuno kompatibilno i sa mojim poslom. Ono što je meni zaista blago jeste da sam u prethodnom periodu, od kako smo pokrenuli Džemaru, oformila jedan tim žena koje su apsolutno kao singerice, divne, vredne i u koje imam izuzetno poverenja. I na čelu tog mog zamenskog, da kažemo, tima stoji moja mama koja je partner u poslu sa mnom od moje 16. godine kad smo mi krenuli u privatan biznis i u principu imate na koga da se oslonite, jeste, ne bi moglo lako da funkcioniše, to moram da kažem, jer ipak veliki deo vremena meni sad je preusmeren na Skupštinu, na te poslove i prosto moramo da se navikavamo na novi režim. Na nove momente. Hvala što ste izdvojili vreme za naše dobro. Ja ne sumnjam da će vaš doprinos ruralnom turizmu i razvoju poljoprivrede biti veliki. Hvala još jednom što ste bili kod nas. Hvala puno.